da, da. E, moj čmarinko, šta si doživio? Nego, kako ona to radi? Dobro to radi? To ručno? Isto kod ti. Ja nisam to radila nikad. Ne znam kod ti to radi. Ti si uži specijalac za to. Nisi meni sad. Duvanje, dodlanje. A, kako što? Kaži, kaži radi. Kaži, tvoj novi Nadi radi. E, udaraš mi sisama jebot. Kaži. To se je radila Marko Stefanović u prošloj godini, sjećaš? Nećem se. Kad ti stano govorio, nemoj da me udaraš sisama. Nećem se. Ja sam samo da si ti mogao slađe kuršalinu, da se sad poleriš. Sad ću tek da mogu. Aneli! Slađe kuršalinu ovdje pokazala... Ja, tako, tako pokazala žena da je moralna gromada. Slađe kuršalina za tvoju ženu. Što ćeš, šta kao ne, šta kao... Slađe si isti kalibar. Šta, koji kalibar? Šta to slađe fali od... Ja nisam kalibar, nisam kalibar. Tebi. Ja sam specijalac samo za sebe. Da vidim to. Eto vidiš, ti snimiš ti zubom za jedno vreme. Ja, si napadno. Nikada, nikada. Tvoja nova nada je Rada. Rado, duvaj ga. Ajde, ajde, bit će bolje. Bit će bolje, ali samo nama. Nerad tips. Gdje si ti? Ništa, kupa pa stani, šta ti radiš? Ja. Gdje mi pobože?